Na današnjoj konferenciji za novinare Ujedinjenih regiona Srbije o decentralizaciji Srbije i aktuelnim političkim pitanjima govorio je portparol Ujedinjenih regiona Srbije Marko Selaković. On je u svom govoru posebno pomenuo Svrljig kao mesto gde sela ostaju pusta, a stanovništvo ih napušta i migrira u Svrljig i druge veće gradove. Situacija danas u Srbiji nije dobra. I to svi znaju. Regionalne razlike su ogromne. Sela odumiru, ne postoje jednake šanse za razvoj, a centralizam je ostavio veliki trag. I taj trag nije lako izbrisati. Ja sam pre nekoliko dana posetio Knjaževac i Staru planinu. Putovao sam od Beograda preko Niša, Svrljiga do Knjaževca. Sela ispod Stare planine, kao što je Kalna, kao što je Inovo, kao što je Balta Berilovac, imaju sada svoju šansu, jer se tamo razvija turizam. Ali, sela u okolini Svrljiga, na primer, nestaju i odumiru. Šta se dešava? Dešava se da ljudi idu iz Svrljiga u Niš, iz Niša u Beogradu ili ostaju, ili idu dalje u inostranstvo. I šta imamo mi kao posledicu toga? Imamo pražnjenje, imamo propadanje sela, imamo odumiranje kompletnih krajeva Srbije. Iako se cela Srbija slije u najveće centre, kao što su Beograd i Novi Sad, na primer, srpska sela ostaće prazna. Ostaćemo i bez sela i bez domaćina, a teritorija bez stanovnika ne služi ničemu. I zato jedina šansa jeste da sva mesta i svi regioni dobiju ozbiljnu i istinsku šansu za razvoj.